Ivana Kostadinović je više od 20 godina radila kao profesor srpskog jezika i književnosti u Pirotskoj gimnaziji. Prethodne 4 godine bila je direktorka Pirotskog istorijskog arhiva. Prema njenim rečima, rad u arhivu pomogao joj je da stekne menadžerske veštine, stekne poznanstva i piše projekte. Ja sam u ponedeljak 17. avgusta dobila rešenje od nadležnog ministarstva, potpisano od strane ministra, da preuzimam dužnost direktora gimnazije počev od 1. septembra 2020. godine i naravno da sam veoma srećna i ponosna zbog toga. Prosto prosveta je negde moj poziv, lični i porodični, u genima mi je prosvetarski poziv, naša gimnazija, đaci, učenici, taj školski život zapravo su moja ljubav za čitav život. Cijelim srcem i dušom sam u toj školi sa đacima i kolegama, a funkcija direktora istorijskog arhiva samo mi je pomogla i prosto negde taj zaokret ka kulturi, ka oblasti kulture koja je slična prosvjeti i jedan novi izazov bio za moju radoznalu prirodu u tom periodu pre 4 godine. Pirotska gimnazija je simbol grada, kaže direktorka koja preuzima dužnost 1. septembra. Planira da unapredi rad u školi i motiviše učenike i profesore da daju svoj maksimum. Verujem da se svi mi, bilo da smo završili ili nismo završili ovu školu, ponosimo kad odemo negde van grada. Stoga predstoji nam mnogo posla, pogotovo i zbog ove specifične trenutne situacije. Verujem da će to proći u jednom narednom periodu, ali imam puno planova, želja, imam puno volje, novih ideja za rad. Predstoji rekonstrukcija škole, mnogi drugi projekti, tu dajem celu sebe i verujem, dakle, verujem u sebe, u svoje sposobnosti. Imenovanje za direktora gimnazije predstavlja za mene veliku čast, ali i obavezu i odgovornost pred radnim kolektivom gimnazije, pred učenicima, roditeljima, pred celim gradom i ministarstvom koje mi je ukazalo poverenje. Pirotsku gimnaziju očekuje i rekonstrukcija koja će biti finansirana sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. U rekonstrukciju zgrade gimnazije biće uloženo oko 2 miliona evra, rekao je nedavno za našu televiziju gradonačelnik Pirota Vladan Vasić.